Kao što znate, utorak veče je na velelepnom imanju rezervisano za lude žurke, a Dejan Dragojević je tom prilikom odlučio da se gledaocima prikaže u nekom drugom svetlu, te je pod dejstvom alkohola započeo žestoku svađu sa svojom devojkom Aleksandrom Aleks Nikolić, u kojoj je opet hteo da povredi sebe. Podsjetimo da poslednjih dana ovom ljubavnom paru baš i ne cvetaju ruže u ljubavi i dolazi do jako velikih svađa među njima, kako zbog Dejanove ljubomore, tako i zbog toga što Aleks više neće da ćuti i želi da bude svoja. Tom prilikom smo pozvali Dejanovog oca Gorana Dragojevića, koji je otkrio kako se osjeća posle svega i da li i dalje prati reality dešavanje. Ja više ne znam šta da komentarišem. Što se tiče Dejana i njegovog učešća, više neću ništa da pričam. Pitajte Biljanu i Davida. Oni prate, pa neka kažu. Nije me razočarao, ali nije da gledam i više me to ne zanima, rekao je Goran Dragojević.